Da vidimo. Ukoliko ste sinoć pogledali u pravcu neba, ovaj prizor vam sigurno nije promakao. Posle nedavnog bliskog susreta Venere i Jupitera, na sinoćnjem beogradskom nebu pridružio im se i mesec. Iako ovakve pojave nisu retkost, veliki broj poziva sugrađana svedoči o neprekidnom interesovanju za nebeska tela. U ovoj neobičnoj nebeskoj predstavi, mlad mesec u pratnji dve planete stvorio je poseban prizor. Bili smo u prilici da vidimo mesec koji se našao između Venere, koja je sjajnija i njoj je bio bliži, i Jupitera koji je bio nešto tamniji i niži u odnosu na Veneru nad horizontom. Mesec se na svom putu dnevno pomeri približno 13 stepeni duže ekliptike, tako da će već danas, dakle, napustiti ovu družinu i naći će se u produžetku dalje prema istoku. I u periodu pred nama mesec će priređivati neobične svetlosne pojave. 3. aprila, ako se ne varam, proći relativno blizu Marsa, a zatim, opet ako ne grešim, 7. proći će i blizu Saturna, tako da na tom putu mesec se svaki mesec dana tako prođe manje više pored svih planeta. Lepo vreme nam tek predstoji, zato prošetajte, često pogledajte ka nebu i sigurno ćete biti svedok brojnih neobičnih pojava i lepih prizora vrednih pamćenja.